Tijana i Strahinja su se upoznali na jednoj svadbi i od tada su nerazdvojni. A za više od 10 godina veze izrodili su i dva sina. Prvo to večer kad sam je upoznao, sam je rekao da ću tebe oženiti. Ja sam to znao, znači to nema tu. Ja sam rekao da se skloni. U trenutku upoznavanja, Strahinja nije ni slutio da njegova hrabra izabranica vodi borbu sa opakom bolešću i hoda po tankoj liniji između života i smrti. A upravo on joj je postao najveća podrška i oslonac na putu do izlečenja. Tokom operacije videli da imam karcinom jetre, hirurg je tada prognozirao maksimum 3 meseca života. Zahvaljujući posvećenosti lekara, ali i sudbonosnom susretu sa jednim misterioznim čovekom, Tijana je pobedila nepobedivu bolest i proglašena je za medicinski fenomen. Pa ipak, iskušenja ove porodice se tu nisu završila. On je bio potpuno modan, sa 16 igli u inkubatoru. A da bi sinovima, posebno mlađim Konstantinu, obezbedili zdravo i kvalitetno odrastanje, odlučili su da gradsku sredinu zamene za seosku i potraže dom u okolini Sombora. Čuvena pesma Zvonka Bogdana kaže: u tem Somboru svega na volju. I zaista, ovaj najzeleniji grad Srbije je jedan od najlepših. Grad fijakera i biciklista. Sombor je bački gradić laganog ritma, domaćinskih salaša i predivne prirode, koji je poslužio kao večita inspiracija mnogobrojnim velikanima umetnosti koji su u njemu živeli ili kroz njega prolazili. Iako su naši današnji junaci odrasli u mnogo većim sredinama, Tijana u Subotici, a Strahinja u Novom Sadu, svoju budućnost žele da grade upravo u okolini ovog vojvođanskog gradića. Kada život piše drame i kada se briše tanka linija između života i smrti, onda jedino što ostaje jesu vera i nada. Ali kada se na sve prepreke sudbinski nadoveže ljubav, onda vam je jasno da je to jedan nesvakidašnji novi početak. Upoznajemo porodicu Mijović, naše večerašnje učesnike emisije Novi početak. Ja sam Tijana Mijović, rodom sam iz Subotice, imam 34 godine, bavim se humanitarnim radom. Strahinja Mijović, 35 godina, radim 16 godina u Putima Srbije. Tijana je rano otkrila da boluje od zloćudnog karcinoma. Subotica je bila za mene miran previše grad, htela sam da odem u Novi Sad i sa 18 godina sam i otišla u Novi Sad. I tamo sam sa 22 godine i obolela. Non stop me je tu nešto probadalo kad duže hodam i to, ali nisam pridavala značaj. Kako je vreme odmicalo, sve više i više me je bolilo, bukvalno da korak jedan nisam mogla napraviti. Onda sam krenula kod lekara. Sve sam preglede odradila, međutim, niko ništa nije znao šta mi je. 2. marta sam operisana 2010. godine, gde su planirali jedno, a ispali sasvim drugom, gde su tokom operacije videli da imam karcinom jetre, da je otišao na žuči, da je 18 limfnih čvorova takođe zahvaćeno, gde je kompletno sve izvađeno, ali prognoze su bile jako loše. Hirurg je tada prognozirao maksimum 3 meseca života. Prognoze su bile loše, ali je Tijana nastavila život uprkos tome. Ja sam otišla u Novi Sad da se vidim s jednom mojim drugaricom nakon operacije i mi smo tako sedeli u jednom novosadskom lokalu i u jednom momentu ona ode u WC i meni prilazi jedan čovek i sede preko puta mene i kao izvinite. Kad sam čuo kao prvu reč koju ste rekli, koju ste karcinom imali, kao od tog momenta sam počela da slušam šta pričate i da on je siguran da postoji jedan čovek koji meni može da pomogne. I on je rekao daj mi svoj broj telefona i ja ću te se javiti kada tačno ideš za Mostar. Međutim, u tom periodu, s obzirom da je moje lečenje zaista bilo jako skupo, ja nisam imala novca sad za još neki dodatni trošak, gde on bi bio rekao, apsolutno o tome niko ne priča, znači sve ću ja da finansiram, samo je bitno da ti nađem termin, pošto je jako zauzet, i da ti tamo odeš i da vidimo šta možemo da učinimo. Tajanstveni poznanik organizuje odlazak u Mostar kod jednog poznatog travara. To je jedna najobičnija kuća i podrum. Tu je zaista bilo jako puno ljudi.
I on je meni samo podigao majicu od pozadi i stisnuo dve, tri bubuljice i rekao završeno i sedi tamo da razgovaramo. I mi smo tu razgovarali, on je meni rekao da će to sve biti, da je on siguran da će biti sve u redu i da će on gledati da mi pomogne, pošto prosto ne može da veruje da ovako mlada sam sa tom dijagnozom. On je meni tu dao jako puno čajeva, prahova nekih, ulja nekih i rekao je za 21 dana se ponovo vidimo. Ali mi je nagovestio tada da ću se čistiti. Nije mi rekao na koji način, nije mi ništa rekao, ali rekao čistit ću se i šta god da mi treba da ga slobodno pozovem. Po povratku u Novi Sad počela je biljnu terapiju koja je preporučena. To su sve čajevi, ovo kuvaš 5 minuta, ovo 15, ovo drža 20 minuta, ovo gutlja, ovo 3 gutlja na pola sata prah, onda to su mama i ja tabelu pravile, više nisi mogao da, to je bilo jako puno, nisi mogao da pokutaš šta u koje vreme moraš piti. I tu nakon jedno možda 3-4 dana ja sam počela jako da smrdim, ali to je bio, ja ne znam to da objasnim, iz mene je gno izlazio. Ja ga pitam, ali šta to izlazi iz mene, kaže on sve ono što ne treba da bude u tebi. Kaže, ti si kompletno zatrovana. Ja sam nakon 21 dana otišla na kontrolu i on je rekao da je on jako zadovoljan tokom samim, ali da ćemo se mi jako dugo viđati. I ja sam tu išla godinu dana, svakih 21 dan. Tijana je nastavila uredno da se leči i u Novosadskoj klinici, gde je bila na planu za transplantaciju jetre. Lekar u jednom momentu apsolutno ne zna šta sa mnom dešava, jer su nalazi perfektni. I skidao mi sa te neke liste za transplantaciju i govore uvek sam tu, da ne de Bože ako se nešto desi, ali da nema potreba za transplantaciju jer je perfektno urađena operacija, što zaista i jeste. Poznanstvo Tijene i Strahinje dogodilo se na jednom veselju. Prvo to večer kad sam je upoznat, sam joj rekao ja ću tebe oženiti. Ja sam to znao, znači to nema tu. Ja sam rekao da se skloni. I on je od Bojane bio uzao moj kontakt telefon. Naravno. I stvarno mi se javio. I od tog dana se više nikad nismo rastali. Nakon što je planula velika ljubav, ubrzo Tijana je i zatrudnila, što je uplašilo njene lekare. To je bio summit lekara u Londonu gde je moja profesorka ponela moju su dokumentaciju, pitala me da li može da prezentuje moju bolest i sve. No, to je bilo oko transplantacije reči, da li će raditi transplantaciju njoj jetre ili neće i ona je sad i trudna i to sad oni su sve to tamo većali da li šta, kako, šta I da rade. I ona se vratila sa tog summita lekara. To je summit lekara od 800 ljudi. Pozvala i rekla da su lekari rekli da je oko 750 lekara rekao da obavezno uklonim trudnoću, da prestanem zato što alfa-fetoprotein naglo raste samo, znači njene sekunde nije pao, nego je samo rastao, što znači da se opet nešto dešava u organizmu što ne treba. A gde je 40 otprilike ostalo suzdržano, ovih 10 je rekla, pa dobro, sad kada je izgurala već do ovde, daj da izgura do kraja. Gde sam ja rekla, ako sam do ovde izgurala, ja sam 100% sigurna da će sve biti u redu. Kako se Tijana i nadala, rođen je sin Maksim, kao potpuno zdrava beba. Ova hrabra žena se ponešena pozitivnim ishodom, ubrzo odlučila i za drugu trudnoću. To je bio jedan jako traumatičan i jako težak porođaj, gde su meni dva doktora skakala po stomaku, gde pet babica, mislim, jako nešto strašno. I izašao je on, nije odmah zaplakao. I sećam se da su ono ceo dva bocu vukli i da su oni njemu nešto gurnuli u usta i nikako da zapuče. Sad ja stvarno, mislim, ja sam sigurna da to nije ni 20 sekundi, ali to je meni večnost bila. Voda je izašla iz pluća i on je zaplakao, ali su mi rekli da mora hitno da ide na intenzivnu negu. Vaše dete ima 40 temperaturu, što je za novorođenče, znači da je životno ugrožen. Ništa ne govore drugo, samo govori da oni ne znaju da li će on preživjeti. On je bio potpuno modar, sa 16 igli, maskom, u inkubatoru, poluživ. A tebi non stop lekari govore, bit će to sve u redu. A ja bebu ne vidim već 7. dan. Ne dozvoljavaju i ono je intenzivno i nezi. Tu negde 10. dan, ja mislim, su krenuli ti podoji. I kao one sve bolje i bolje, ja pitam, pa dobro, kad ćemo već ići kući? I ništa, i mi smo tu 15. dan otpušteni kući. Pušteni sve normalno, sa ogromnom otpusnom listom. Niko ništa meni i njemu ne govori o tome. Sa odličnom ocenom. Sa odličnom ocenom. Kao 9/10. Kao da je zdravo, ništa mu ne fali, ono, a u stvari nije to bilo tako.
nakon mesec dana sam ja videla da moj dete apsolutno nikakav ništa ne radi. Znači on je ovako, evo, buda. Tu kreće borba za dijagnozu i lečenje njihovog drugog sina. Da sam ja sama krenula da ga vodim kod lekara. Dok nismo otišli kod neurologa. Dok nismo otišli kod neurologa i ona žena nama govori da nam je dete na nivou deteta od nedelju dana, a on ima 5 meseci. Mada je katastrofalno. Da znači, ono, u fazonu, ako ne krenemo odmah da radimo s njim, da će ostati ono ozbiljne posledice po njega i da nećemo ga posle moći izvući odatle. Da mi u stvari saznajemo da je on imao sepsu. Da mi saznajemo da on ima krvarenje na mozgu, pa drugi na treći stepen. To se tek posle vidi, posle svih snimaka, analiza urađenja. Što se na teške mentalne smetnje. Bolest njihovog sina bila je okidač da ova porodica odluči da se preseli u zdraviju sredinu. Tad je nama neurolog bio rekao, kaže, vi bi trebali da pobegnete iz grada iz prostog razloga što vaše dete treba mu čist vazduh. Fizička aktivnost. Treba mu fizička aktivnost i treba mu pas. Po preporuci lekara, porodica Mijović odlučila se za život na selu. Nabavili su i psa, uz kojeg je Konstantin ostvario ogroman napredak u razvoju i danas je jedno srećno i funkcionalno dete. Nakon godina života kao podstanari i mnogobrojnih selidbi, rešili su da se skuće u selu Čonoplja kod Sombora, za koje je Strahinja i porodično vezan. Naša voditeljka stiže da ih upozna i pomogne da izgradimo još jednu bolju budućnost na selu. Zdravo ljudi! Zdravo. Ja sam Marija, drago mi je. Strahinja. Zdravo! Što ste se uopšte preselili iz Novog Sada? Pa zato što želimo da nam deca žive slobodno, da imaju slobodu za igranje, za kretanje generalno. Manje gužve. Da prosto uživaju u svom detinjstvu kao što smo mi nekada. A zašto ste se odlučili za život na selu? Zato što nam je mlađi sin imao velikih zdravstvenih problema i po preporuci neurologa da se sklonimo iz gužve, zagađenosti i svega i da imamo svog psa, mi smo se odlučili da je za nas život u selu i da je zdravija okolina za našu kompletnu porodicu. A kakvu kuću tražite? Kuću? Pa ne mora to ništa da bude veliko, znači da bude funkcionalno, ono da imaju oni svoju sobu, mi svoju sobu. Mislim onako da bude... Ali dobro, evo načelno, koliko soba, od prilike, koja kvadratura, koliki plac? Ništa veće od 100 kvadrata, ništa, bukvalno zbog spremanja, zbog svega to tako. Čekaj, znači u vašoj porodici Strahinja sprema da, kuću koja me... Stvarno? Da. Bravo, dobro. Da. Dobro, malo se ne, šalim. Ne, šalim se, naravno, dobro. Naravno. Ja to zbog nje više. Spremate zajedno? Pa da, relativno pomaže. Zavisi. Ne mogu stvarno da kažem, zavisi. Pomažem. Kako se nakon nađe kući i tako, šta se dešava. S obzirom da ja sam zauzeta i nisam kući, tako da da, raspoređujemo nekako te poslove, ali bitno nam je da kuća bude funkcionalna. Da bude funkcionalna, svako ima svoj kutak, jel tako? A plac? Pa da bude malo veći plac, da bi mi imamo negde u planu da se bavimo organskim uzgojom povrća, to jest šeri paradajza. Za svoje potrebe ili kao biznis? Pa kao biznis nam je u planu. To nam je negde naša želja. Koliki vam plac igra? Pa igra nam ulogu da bude bar 500 kvadrata. 500 kvadrata. Dobro, znači 100 kvadrata kuće, 500 kvadrata plac. Pa da, da ima malo dvorište čisto, ono da ima da se sedi, da tako, da se deca igraju. Da, i da bude funkcionalno. I da bude funkcionalno. Još nešto? Ništa više. Dobro ljudi, znači mi smo znali manje više za te vaše želje i idemo u Čonoplju da gledamo kuće, ali možemo? Može. Želje našeg para su jasne, a mi smo pronašli tri kuće u selu Čonoplja koje ispunjavaju sve uslove konkursa Ministarstva za brigu o selu na koji su se Tijana i Strahinja prijavili. Ovo lepo selo nalazi se na desetak kilometara od Sombora i poseduje sve potrebno za život jedne mlade porodice sa decom. Kuća broj 1 nalazi se u samom centru sela. Prilično je velika i stabilne građe, a kako skoro 10 godina niko u njoj ne živi, zahteva značajne radove u enterijeru. Evo nas u centru sela Čonoplja. Ovo je kuća broj 1. Dakle, nema 100, ima skoro 200 kvadrata. Dobro. Dakle, više nego što ste tražili, ali što se kaže od viška glava ne boli. Da. Imaćeš samo više da spremaš. Da. Tako je, ali ima samo 3 ara placa. Ono što je dobro, jeste u centru, dakle, blizu vam je vrtić, škola.
A što se tiče toga da budete izolovani zbog dece, imate kapiju, tako da ovo dvorište ovde prosto je samo vaše. Pa nama je se sviđa to što je blizu školice, škola, ima kapiju. Bukvalno. Jedino mi se ne sviđa blizina glavnog puta, tu je. Znači, to ne bi se baš mogao opustiti. Ono da kažeš, morao bi opet da pazim, zaključavaj kapiju, drže, oni su još mali. A ovako, na prvi pogled, kuća? Spolje ovako vidi se da treba još posla raditi, da ima posla na njoj. Još biber crep ima, stari mu je, znači crep. Da, treba raditi. Ali to znači stara gradnja, dobra gradnja, opet treba pa da nije ni loša, ni dobro je, to je dobro. To su te švapske kuće, to, koliko ja znam, to je dobra izolacija, sve to super. Samo što ako se ulaže veće spolje, sve na prvo. Ako vidimo još unutra, vidjet ćemo kako to štapa, ali mislim da treba još dosta da se ulaže u nju. Dobro ljudi, hoćemo da obiđemo 200 kvadrata polako, izvolite. Ajde. Zbog svoje kvadrature i lokacije, ova kuća je sa cenom od 1.200.000 dinara na samom vrhu predviđenog budžeta. Međutim, stanje kuće i vreme potrebno da se dovede u red su ozbiljan poduhvat za našu porodicu. Kuća je prelepa za slikanje, onako romantična, stara. Šta se vama dopada unutra, šta vam se ne dopada? Naprimjer, lepi su visoki plafoni, ali to je stvarno za grejanje. Jako... I mnogo prostorija i svega, ima letnju kuhinju, ima to što je ona rekla, visoki plafoni, sve. Čekaj, ali to što sviđa. Ima letnju kuhinju, to vam se sviđa, plus, mnogo prostorija je plus. Sad, dobro. Ima tu jako puno, postavljala sam, tu treba bukvalno sve, kupatilo, sve podovi, sve. Kupatilo, mora komplet da se renovira kuća. Podrum ovaj. Što bi se reklo, to nam apsolutno nikakvu ulogu ne igra u celom ovom našem planu nekom. Podrum je i generalno na ovoj kući veliki minus i s obzirom da je plac jako mali i da ima prostorije dodatnih, znači tu i rušenje, s obzirom da mi planiramo plastenike i ostalo. Da li bi ovde bilo mesta za plastenike? Pa bilo bi kad bi se srušile ovaj pomoćni objekti. Dosta posla, da. Dobro, znate šta, ajde da se malo izmestimo iz centra da pogledamo drugu kuću. Može. Izmeštamo se iz centra Čonoplje i odlazimo u miran i neprometan kraj ovog sela, lepog i ravnog placa, a značajno manje kvadrature od prve, nalazi se naš drugi današnji izbor. Kuća sa dve spavaće sobe ispunjava želje našeg para, međutim plac je neograđen i put neasfaltiran. Evo nas kod kuće broj 2. Dakle, rekli ste 100 kvadrata, da bude do 100 kvadrata, Strahinja ne može da sprema veću kvadraturu od toga. Dakle, ovo je 100 kvadrata, ima dve spavaće sobe, odnosno dve sobe, kuhinju, kupatilo, trpezariju, ima čak i zatvorenu terasu s one druge strane i rekli ste minimum 500 kvadrata plac. Ovo ima 700, ovo ima malo više. E sad me interesuje ovako na prvi pogled kako vam se čini. Generalno, plac odgovara, pošto nema ništa na placu, nema pomoćnih objekata, što nama i odgovara, to ne. Vi ne želite pomoćne objekte? Ne. Treba. Dobro, kako vam se čini lokacija? Pa lokacija je, što se nas lično tiče, idealna. Van izolovana. Izolovani potpuno. Tako nešto izolovani. Tražite, o tome smo pričali. I jedine mane što nema asfalt. Zašto želite da budete izolovani? Kad se izolujemo, kad hoćemo neko vreme za sebe, Nema gužve, nema saobraćaja, mogu slobodno decu da pustim da se igraju, da ne razmišljam da li će auto neki da naleti ili neće. Tako da i čistije je mnogo vazduh sigurno ovde nego kad si na glavnom putu. Dobro, sad činjenica je da ovde nema asfalta i to jeste problem. Da li biste vi uzeli u razmatranje ovu kuću sa tom činjenicom? Dakle, asfalta nema, možda će ga biti u jednom momentu, ali situacija je trenutno takva kakva jeste. Pa bi. Nama odgovara i lokacija i plac najviše. Dobro, hoćete da uđemo da pogledamo kuću iznutra? Ajde. Stanje kuće iz polja iznutra je dobro. Uz manje kozmetičke promene, mogla bi da bude dobar izbor za našu porodicu, a i cena od 1.000.000 dinara je prihvatljiva. E dobro, to je to. Obišli smo kuću, kako vam se čini? Pa kuća, s obzirom da je 50-60 godina stara, nije loša, ima dosta da se ulaže, ali vremenom bi se... Šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa i gde misliš da treba da se ulaže? Sviđa nas sobe, raspored i sve, to je jako svetla kuća. To mi je najbitnije, da ima svetlosti dovoljno. Dobro. Treba kuhinja kompletno da se menja, parketi svuda. Kupatilo, kuhinja, to bi videli. Da, pa pločice, naravno, to bi trebalo isto se menjati. U suštini, okej kuća. Stvarno je okej ovako, ali ima posla da se uradi u njoj. Dobro ljudi, pogledali ste, imate o čemu da razmišljate, a ja vas sad vodim u kuću broj 3. Hvala.
A pre nego što Mijovićima pokažemo treću kuću, odlučili smo da posetimo humanitarnu manifestaciju u Subotici, na kojoj je i organizacija Naše malo nekome sve, koju vodi Tijana sa saradnicima. Ova hrabra žena velikog srca već dugi niz godina pomno prati i učestvuje u mnogim akcijama pomoći svoje zajednice. Sa dve moje koleginice osnovali smo grupu Naše malo nekome sve u cilju da niko ne bude gladan. Kako se grupa razvijala, tako smo dobili veće zahteve, da za dve godine koliko grupa aktivno radi imamo donaciju 5 tona hrane, imamo kompletnu izgradnju kupatila, imamo renoviranje kuće, imamo trenutno smo u projektu izgradnje kompletne kuće za jednu socijalno ugroženu porodicu. Ponosan sam na svakog čoveka koji se bavi humanitarnim radom, humanitarnim aktivnostima. Posebno moram da istaknem Tijanu Mijović, koja ima ogromnu želju, energiju, ogroman entuzijazam, veliko srce da se bavi ovakvim stvarima. I ono što je meni posebno drago i prosto je neverovatno da ona u roku od mjesec dana može da napiše 2-3 projekte da ih sprovede. Takvi ljudi nam trebaju, ja sam ponosan i pružam im punu podršku. Treća kuća koju ćemo danas pogledati nalazi se u blizini prve, dakle u samom centru sela. Na najvećem današnjem placu od 10 ari nalaze se dva objekta, jedna sasvim nova kuća od 50 kvadrata i jedna starija u lošem stanju. Otišli smo malo van centra, pa smo se opet vratili u centar. Rekli smo da je dobra lokacija zbog škole i vrtića. Ovo vam je kuća broj 3, odnosno dve kuće broj 3, 10 ari placa. Najveći plac, dakle, od svih ovih koje smo videli danas. Nova kuća ima 50 kvadrata, ova stara koja je u malo lošijem stanju ima 80. Pa sada da mi kažete kako vam ovako ovaj prvi utisak, kako vam se čini? Ovdje je najveća prednost plac. Mm-hmm. Veličina placa. I centar. A kuće? Strahinja? Kuće je okej, da, nema šta, to je nova kuća. Sad ovu staru bi trebalo, koliko ja vidim ako spolja da se uloži, trebalo bi dosta, ima stari tebi već crep, sad to trebalo bi sve pretresti, pregledati. I mnogo je manja kvadratura nego ove dve prethodne što smo vidjeli. Misliš zbog strahinje da je to dobro? Da. Pa to je njemu prednost, ali mana je generalno, naravno, deca rastu i svako će trebati svoju prostobu da ima i svoju privatnost. Hoćemo da obiđemo, da vidite li vam se dopada. Naravno. Vlasnici ovog imanja imali su želju da i stariju kuću na placu dovedu u red. Međutim, kako nisu stigli da je renoviraju, stavili su je na prodaju po povoljnoj ceni od 800.000 dinara. Dobro, sve smo obišli. Čini mi se da ono tamo spavaći deo ovog bi mogao da bude neki dnevni. Tako. Da čujem kako vam se čini. Okej, ovaj deo ima stolarije u redu. Stolarije, novije. Okay, da, novija. Isto tako i zidovi su i plafon i sve nije ali nije nema oštećeno. Kupatilo, ima samo jedna soba. Nema kupatilo, da, jedna nema soba. Kupatilo. Znači za prvi period. Ali dobro je ovdje. Jedino da se stisnemo malo. Da, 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 dok se ne sredi ovaj drugi deo jedina. A ova kuća što je dodatno u ovom dvorištu, u njoj baš ima jako puno da se radi. I sve je propalo i bukvalno je za rušenje. To je bilo sve od nas za danas. Dakle, imate o čemu da razmišljate, imate tri kuće o kojima treba da razmišljate, dakle da vidite šta vam se dopada, šta vam se ne dopada. Ja vas ostavljam da se dogovorite, pa ću vas uskoro posetiti da vidim šta ste odlučili. Hvala. Hvala. Da se podsjetimo objekata koje smo danas vidjeli u Čonoplji, pre nego što saznamo za koji dom su se Tijana i Strahinja odlučili. U prvoj kući dopao im se raspored prostorija i blizina škole i vrtića za decu, ali to imanje je najmanje i ima za našu porodicu nepotrebne pomoćne objekte. Druga kuća je u mirnom kraju sela i u dobrom je stanju, međutim neograđenog je placa i nalazi se u neasfaltiranoj ulici. Treća nekretnina je najvećeg placa i pruža velike mogućnosti za uzgajanje povrća, ali iziskuje najviše radova da bi bila useljiva. Vreme je da se donese odluka. Prva kuća, sviđa mi se to što ima visoke plafone, zatvoreno centar, škola, ne moram da ustajem ranije ujutru da ih vodim u školu. Ne sviđa mi se što treba puno da se uloži. Ima puno pomoćnih objekata da se sve mora rušiti. Pa i to mi se ne sviđa. Ali generalno je to dobra kuća jer su to dobre, te stare kuće. To je stara švatska kuća, dobra je kuća. Meni se strašno svidjela kapija koja može lepo da se sredi. Frankfurt kapija je da.
I divni su mi ti plafoni, ali to, visoki plafoni, ali to je baš... Treba ugrijati. Da. Treba ugrijati. Onaj podrum mi se nikako nije svideo i kuća je jako, jako vlažna. Šta ćemo s drugom kućom? Pa druga kuća je generalno super. Jeste onako malo izdvojena, ali super. Nema asfalt. To je jedan veliki minus zbog blata i zbog svega. Nema ogradu. Malo je dalje od centra. Tako je, da, ali kuća kao kuća deluje da je super. Što se tiče, nema vlage, dobar je krov. Parketi su okej. Okay. Parketi kad bi se doterali, kuhinje je u jako lošem stanju. Da. Sobe stolarija. Su velike, sobe su velike. Stolarija je izuzetno loša. To bi trebalo ali su sobe velike i nešto najviše što mi se svidilo u toj kući je što je vrlo svetla kuća. Jeste, ima plac velik. Ima 500 kvadrata placa, što je super. Mesta za... Za plastenike i za voćke. Dva plastenika, da. Sigurno. Sad, ne znam, da. Treća kuća, ne znam, ta mi se nekako i najmanje sviđa. Jeste da je u centru. Ima dve kuće, ova novija je... Samo što to je malo, to je jako za nas. I nema kupatora. Živeli smo već u takvom stanu. Malo je, ovo drugu... Potpuno treba rušiti. Da. To je plafon, pa sve je propalo. A i vamo nema kupatora. I ograđeno je, i ima zemljište veće. Što bi to bilo da, ajde, okay, zbog pada, što bi okej okay bilo zbog tih takvoje plastenika. I pa nemam pojma. Ali ta mi se najmanje sviđa. Ali opet su njoj prednosti što je u samom centru sela. Tu nema tako puno pomoćnih objekata, a opet veliki je plac. I mogu, pored plastenika, mogu još da dođe i voćnjak. Ne sumnjamo da će Tijana i Strahinja doneti najbolju odluku za svoju porodicu. A stiže i Marija, da vidi lepo Čonopljansko jezero i sazna šta od ponuđenog je naš par odabrao. Još što vam je lepo ovde. Jeste. Prelepo, prelepo. Priroda. Jeste odlučili? Jesmo. Stavili smo sve na papir. Je li bilo teško, Strahinja? Pa onako. Manje više bilo. Teško. Staviš plus minus i onda... Izračunaš. Šta prevagne, da. Dobro, a jesu vam sve kuće onako bile u fokusu ili ste možda neku odmah eliminisali, možda vam neka odmah... Eliminisali smo odmah bili u treću kuću. Da. Aha. Da. To je M je malo onda... ruše, treba da se ruši, nema kupatilo. Iako je tu najveći plac, ali nekako nam je bitan i ovaj stambeni objekat, jer moram negde da živim. Dobro, znači prva ili druga. Gde onako vas dvoje vidite, vas četvoro sa kucama i macama? Znači šestora. Šestoro, ja, dok izbrojim koliko vas ima. Ovako, što kaže Zrahinja kad se baci na papir, plusevi, minusevi, gde vas dvoje vidite vašu porodicu? U jedan ili u dva? Pa nas dvoje smo definitivno jednoglasno odlučili da je to kuća broj dva. Da. Jao, ljudi, baš mi je drago zbog vas. Znači, kuća broj dva, pala je odluka, divno. Vidimo se. Hvala, vidimo se, bravo. Prijava ovog para pristigla je u Ministarstvo za brigu o selu, koje je obezbedilo u okviru vlade Srbije velika sredstva za kupovinu napuštenih seoskih kuća. Nakon provera o imovinskoj legalnosti objekata i svih drugih pravnih okvira, doneto je rešenje da ova porodica ispunjava uslove da dobije sredstva za kupovinu izabrane kuće. Ovo je ključ koji će vam donositi, siguran sam, radosti, sreću i možda još dece, što da ne. Hvala. Ako se... Strahinja, slažete da ja to ipak dam? Naravno. Tijani, izvolite. Hvala najlepše. Evo, izvolite, ovo ide vama. Hvala najlepše. Strahinja radi, tako. Ali vi praktično humanitarnim radom ne obezbeđujete, ne uvećavate prihode svoje porodici. Pa čime nameravate na ovih 500 kvadrata da se bavite? Pa nama je cilj da se bavimo organskim uzgojom povrća. I sa tim, što za naše potrebe, što za prodaju i dalju distribuciju, to nam je negde još jedan plus koji smo zamislili s obzirom da sam kući sa decom, da se time bavim i da na taj način doprinosim porodici. Sa našim prijateljima iz ministarstva stigao je i renomirani stručnjak za povrtarstvo da svojim savetima pomogne želju naše porodice da budu mali proizvođači čeri paradajza. A naša porodica hoće da se bavi uzgojem organskog povrća, sa nama je profesor Žarko Ilin. Ako neko može da vam da prave savete,
to može on. Kažite mi, da li imate neku možda preporuku, koju vrstu? Pa od Cherry Paradise za bilo koju sortu od vodećih kompanija možete koristiti u sistemu organske proizvodnje, s tim da bi vam ja preporučio da to budu izvorne stare sorte i populacije koje su mnogo otpornije prema pre svega preuzrokovačima bolesti. Međutim, u zaštićenom prostoru zbog idealnih mikroklimatskih uslova će biti i manje preuzrokovača bolesti. Da li mora dodatno zagrevanje biti? Pa za ovu proizvodnju u prvoj fazi, kada u predzimskom, zimskom i ranoprolećnom periodu koristite neke od povrtarskih vrsta sa malim biološkim zahtevima prema temperaturi, znači koje podnose i minus 15 i preko minus 20, kao što je salata, kao što je mladi luk, kao što je rotvica, rukola i neke druge povrtarske vrste, vam ne treba grejanje. Znači da otprilike taj period od oktobra do druge dekade marta meseca ćete proizvoditi ove povrtarske vrste, a od treće dekade marta meseca pa sve tamo do kraja septembra će ići toploljubiva povrtarska vrsta kojoj tada u to vreme neće biti potrebno dodatno zagrevanje. Kako se kuća koju je izabrala naša porodica nalazi u delu sela koji nema asfaltiranu ulicu, obratili smo se i na adresu gradonačelnika Sombora koji nas je ugostio u prelepoj gradskoj kući. Gospodine Ratkoviću, mi smo čuli sve najlepše o vama. Da ste jako odgovoran gradonačelnik, da izlazite svima u susret. Šta za vas znači povratak mladih na selo? Mislim, za vas i uopšte za opštinu Sombor. Pa pre svega bih se zahvalio što imamo priliku da što ste danas u Somboru. Svakako da jedan od prioriteta svih nas ovde u gradskoj upravi i u gradskoj vlasti, jedan od prioriteta je upravo povratak mladih na selo. Svakako infrastruktura je jedan od najbitnijih uslova kako bi ljude zadržali u naseljenim mestima, tako da i tu imamo u planu što se tiče i asfaltiranja ulica i vodovodne mreže u koje već godinama ulažemo i svake godine jedno ili dva naseljena mesta dobije pijaću vodu. Na moju žalost, u 2016. godine mi smo imali 14 naseljenih mesta bez pijaće vode i sada svake godine realizujemo i u narednih par godina. Se nadamo da nijedno selo više neće imati problem sa pijaćom vodom. Polako, ali sigurno. I sad kad već pričate o infrastrukturi, naša Tijana je izabrala kuću u jednoj, nažalost, u ovom momentu neasfaltiranoj ulici, pa smo mi došli da pitamo da li možemo da dobijemo neko obećanje ili potvrdu da će ona biti asfaltirana u najkraćem periodu. Pa evo, mogu da kažem, na prošloj skupštini smo usvojili program javno-privatnog partnerstva. Očekujemo raspisivanje nabavke u toku 2022. godine da krenemo s ovim velikim projektom koji se tiče asfaltiranja ulica kako u gradu, tako i u naseljenim mestima. 56 ulica u gradu je predviđeno za asfaltiranje, dok je ostatak u naseljenim mestima, kao i naravno želimo i rekonstrukciju parking mesta oko stambenih objekata da ovim projektom rešimo. Sa ovim značajnim obećanjem vrha grada Sombora završavamo prvi dan druženja sa porodicom Mijović. Prvi deo naše emisije je završen. Kuća je dodeljena, a da bi obezbedili stabilan dohodak uz bavljenje poljoprivredom, pripremamo sve potrebno po savetu iskusnih stručnjaka. Pre nego što se naša porodica useli u svoj novi dom, uputili smo se na našu prvu destinaciju u blizini Novog Sada. Odlazimo u Futog, na jedno poljoprivredno gazdinstvo koje se ozbiljno bavi proizvodnjom i rasadom raznog povrća, a pretežno paradajza, paprike, kupusnjača i začinskog bilja. Ovde nabavljamo 360 sadnica vrhunskog rasada Cherry Paradajza. Marija sa lakoćom dogovara kupovinu kod proizvođača koji uveliko prepoznaju značaj našeg serijala. A da bi uzgoj Cherry Paradajza bio po svim najsavremenijim standardima, uradili smo pripremu zemljišta i doveli stručan tim koji se bavi proizvodnjom i postavljanjem plastenika vrhunske izrade. Da bi bavljanje čerijem bilo unosno, obezbedili smo veliki plastenik od 120 kvadratnih metara. I dok naši vredni majstori od rane zore rade na postavljenju plastenika, Marija se presvukla u tradicionalnu odeću ovog kraja i uživa u šetnji kroz živopisni Sombor. Poseta ovom divnom gradiću ne bi bila potpuna bez vožnje fijakerom.
Hvala. Jao, za mene, pa hvala. Fijakir stari, ulicama luta, a u njemu naša lepa Mara uživa u pogledu i prizoru. Do Čonoplje, jel možete da me odvezete? Ma može, sve. U svim pravcima možemo. Divno. Trenutno mi je zanimanje fijakerista. Zanimanje, ali nekad bio hobi ili je od početka ste želeli ovo da budete? Bio mi je hobi, pa mi je postao posao. Ali nisam sam, ima još, imam dva sina i oni voze po potrebi fijaker. Aha. A koliko nam treba do Čonoplje? Pa neki sat vremena. O, dobro, znači uživat ćemo. Izdivanit ćemo se. A pre nego što nastavimo do Čonoplje, zakazali smo sastanak Tijani i Strahinji da još malo upoznamo ovaj lepi kraj pre nego što im uručimo naše iznenađenja. Ćao! Da vas povezem? Može, može uvek. Mislim, tako drugačije nego fijakerom, izvolite. Upadajte. Hoćeš ti ići do mene? Pa gde ste vas dva, koliko se nismo videli? Pa, da. Ima mesec dva? Tako. Ajde, da vam ja kažem, ima svašta novo. Ja sam spremila neke iznenađenja za vas, ali, pošto je meni Sombor jedan od najlepših gradova u ovoj našoj državi, ja bih voljela da me vi malo provozate, provedete, pokažete. Ja sam igrala u Somborskom pozorištu nekoliko predstava, ali bih voljela da vidim i muzej, galeriju, pa ako može jedna brza tura. Jel može? Može. A na koju stranu idem? Bravo. Znači, dok moji momci spremaju iznenađenje za vas, a iznenađenje je fantastično, mi idemo malo u provod po Somboru. Može. Može odmislim. Šta si rekla, na koju stranu idemo? Bravo. Bravo, molim vas! Prva znamenitost koju ćemo obići u ovom gradu bogate kulture i istorije je galerija čuvenog srpskog slikara Milana Konjovića. Ovaj legat koji je veliki umetnik zavetovao svom rodnom gradu u početku je brojao 500 dela, a galerija se godinama uvećavala uz mnoštvo donacija i danas broji preko 1100 slika, crteža i tapiserija ovog istaknutog slikara. Ja bih prvo da vam se zahvalim što ste nas obišli. Naša ustanova je eminentan dragulj u kulturi grada Sombora i prosto jedno nezaobilazno mesto. Pored svih ustanova kulture koje vrlo lepo rade, pored jedne velike slike Bitka kod Cente, galerija je tu među prvima da nema putnika, namernika, posetioce, diplomate ili drugog gosta koji nije posetio našu galeriju. Galerija je osnovana davne 66. godine prošlog veka, a predstavlja značajnu destinaciju za svakog ko poseti ovaj kraj vojvođanske Bačke. Vidite ovaj Bakrovec, šta je on napisao? Slike ove, miljenice moje, sa ljubavlju darujem rodnome gradu. One jedino njemu i pripadaju. Znači, po tim geslom i motom je naša galerija nastala. I evo, galerija radi punih 56 godina. Ovo je 15. stalna postavka. Imamo preko 300 tematskih izložbi, pošto je on slikao i na temu salaša, njiva, žita, suncokreta, portreta, ulica. Bio je zaista plodan slikar, preko 6000 dela je napravio ukupno. Znači li istaći, evo slika iza mene koja se ovdje nalazi, je slika koja je naslikana 10 km od Sombora prema Čonoplji, to je bio inače porodični salaš Milana Konjovića i slika nosi naziv Plevera i koša na našem salašu. On je slikao taj živopisni predeo tog ambijenta, kaže, u kome sam se tako divno osjećao. I mislim i dan danas tvrdim da su moji slikarski koreni upravo nastali na tom salašu. A mi nastavljamo obilazak značajnih mesta Sombora i posetom znamenitoj ustanovi kulture. Na sceni Narodnog pozorišta Sombor izvođeni su najznačajniji domaći i svetski pozorišni klasici. Ovo je svakako pozorište, jedno od pozorišta sa najvećom tradicijom u Srbiji. Da, jeste. Mi se nalazimo na sceni koja je stara, koja ove godine slavi 140. rođendan. Ovako mi podilaze. Dakle, 1882. godine, 25. novembra je održana prva predstava u zgradi Narodnog pozorišta Sombor i od tada pozorište radi kontinuirano u gradu Somboru. I pozorište je poznato po tome da neguje svoju publiku, je li tako? Jeste, jeste. Mi smo, tako da kažem, mali grad, ali zaista je naša pozorišna publika posebna. I nadaleko i u cijeloj zemlji, u regionu, je poznata ta naša somborska publika kao divna publika.
Koje su najpopularnije predstave, odnosno predstave sa najviše izvođenja ovde kod vas u pozorištu? Pa ja bih najpre pomenula predstavu Sumnjivo lice u režiji Jagoša Markovića koja se igra od 98. godine. U maju joj slavimo rođendan. Također trenutno smo u probama za predstavu Mileva u režiji Janice Tomić koju radimo u koprodukciji sa Sterinim pozorijem i Fondacijom 2021. Također bi ajde od nekih novih predstava koje dosta igramo izdvojila predstavu I Be the Great u režiji Andraša Urbana. Ali pozivamo publiku na sve naše predstave. A kada mogu da vide novu predstavu Mileva? Novu predstavu Mileva ćemo previerno da izvedemo na Sterinom pozorju 26. maja, a 7. juna u Narodnom pozorištu Sombor. Iako bismo mogli da provedemo nekoliko dana u obilasku značajnih destinacija grada Sombora, moramo da nastavimo našu misiju. Ostavit ćemo naš I dan danas zaljubljeni par da uživa na Čonopljanskom jezeru dok pripremamo sva iznenađenja I proverimo da svi radovi teku po planu. Ja sam došla malo da proverim radove. Sada ćemo da obiđemo majstore da vidimo dokle su stigli. Ajde. Još jedno od naših iznenađenja za ovaj par je potpuno nova stolarija koja će ovom domu obezbediti energetsku efikasnost I manje troškove za grejanje I hlađenje kuće. Jel vam treba neka pomoć? Ne. Sigurno? Sigurno. Ja mogu ovako da uhvatim pa da stavim, pa da mislim dobro ako vam ne treba, okej. Okay. Srećan rad svakako. Hvala, hvala. I ovde je drugi prozor. Predivno. Prozori su namešteni. A kako napreduje montiranje velikog plastenika na placu? Kao stručnjak za plastenike, ja mogu da kažem da ovaj plastenik nije gotov I da nisu počeli sadnju, ali sad ćemo pitati majstore, samo da se ne sapletemo ovde na neko drvo. Glavu ću da polomim 100%. E, mogu ja nešto da pomognem? Može, evo imate ovdje jedan sami šafite. Stvarno? Da. Kako? Jao, neko me angažovao. Znate što ja to šafim samo kod kuće, pravo da vam kažem. I onda... E, na kraju završite. Ja aha, okej, okay. Ovako. Znači ovako, još malo približite rukom, e tako. Da li sam ja talentovana za ugradnju plastenika? Jeste. Talentovana si Maro za sve, a stiže pomoć I za sadnju čeri paradajza. Dobar dan. Izvolite ovde. Iskusne žene sela Čonoplja odazvale su se našem pozivu I došle da pomognu. Pa je to teško? Nije. Ma kak' je teško? Nije teško. Hoću znati ja. Hoću, hoću. Izvinite, imate motiku jednu. Jao što će da bude cherry paradajz. Da, evo što je. Ovako. Dobro. Još. E, evo ga. Evo. I onda? Ovako? Dole. Ali skroz dole? Dole, skroz. Dobro. Aha, ovako, ovako skroz dole. Malo kopanja motikom I iskusne ženske ruke uz praćenje saveta stručnjaka za dubinu I razdaljinu između sadnica obezbedit će pravilan rast I razvoj ove povrtarske biljke. A pozvali smo I mlade članove lokalnog kulturno-umetničkog društva da svojim prisustvom obogate slavlje koje sledi u Čonoplji. Polako se okupljaju članovi porodice, prijatelji I komšije, svi oduševljeni što imaju prilike da učestvuju u ovom divnom događaju. Pred vama je sada narodna nošnja Srba sa Korduna. Ovo je sada novi tip nošnje, znači mi smo rekonstruisali nošnju, jer u našem etno kutku imamo samo dva predmeta koji su izvorni, stari, donešeni sa Korduna I to upravo od porodice Barać, čiji su potomci u ovoj kući danas. Meni povratak mladi mnogo znači, ujedno I čujem ovu dječicu, onda mi je srce puno. A Marija je fijakerom pokupila Tijanu I Strahinju I nestrpljivo ih vodi ka njihovom novom domu, spremna da im pokaže sva iznenađenja koja ih čekaju. Jao, kakva sam vam iznenađenja spremila, ljudi, jedva čekam da vidite, ali... A, mara me. Birajte, a, koju boju više volite. Evo, ti ćeš za devojčice, normalno. Ti ćeš za dečake. Može. Znači, ja moram da vam vežem oči ljudi da bi iznenađenje bilo što lepše I što bolje. Vezanih očiju, Tijana I Strahinja stižu na proslavu, spremni da vide na čemu smo to vredno radili svo ovo vreme sa željom da im obezbedimo stabilnu budućnost. E, ljudi! Pa šta je iznenađenje? Odlično, odlično. A?
plastenik se radi, nije još gotov, ali bit će uskoro gotov. Okupljeni članovi porodice, komšije i prijatelji, lepo posluženje, a najvažnije, veliki plastenik i odgovarajući broj sadnica čeri paradajza pravi su doček za naš divan par. Ljudi, kako vam se čini plastenik? Odlično. Veliki, veliki plastenik, ima mesta. Odlično. Hoće biti ozbiljan biznis. Iznenađeni su ljudima ovima i sa ovim, pa kako neće biti ozbiljno, ovo će biti baš ozbiljno. Hvala. Tako da, kad bude bilo, ja očekujem malo tog čeri parfuma. Naravno, pa, naravno. Jel može od ovoga sada da se živi? Kako ne? Pa ja sigurno. Probaćemo. Daćemo sve od sebe da to bude kako treba. Ovaj. Da se to održava, da to se radi i da probamo. Pa ako Bog da, do godine možda još jedan plastenik, pa tako. Daćemo. Da, daće Bog. I dok naši majstori privode kraju postavljenje ovog velikog plastenika, naša Marija s nestrpljenjem želi da pokaže i novu stolariju koju smo obezbedili za porodicu Mijović. Kako vam se čine prozori? Pa ekstra. Hvala vam puno. Baš dobro izgleda. Ajmo unutra. Ajde. Ajde, izvolite. Ajde da testiramo jesu dobro ovaj, napravljeni prozori i montirani. O, pa ekstra, ekstra, da. A? Super to izgleda. Kakav će biti pogled kroz ove prozore? Super izgleda. Ne, prvo, ko će da ih pere? On. Onaj ko me puca kičma. Sigurno, okay. Da. Sigurno, a? Da. O, ne, ne, ekstra, ekstra stvar. To kad se sve lepo sredi, kad se sve, to će biti ekstra. Mm. Ekstra će biti. Baš će biti dobro. Jako dobro. Pa mislim, novo, nema tu šta. Ostalo je još malo završnih radova u bašti. A za koji dan sadnice čeri paradajza će krasiti ovo imanje. A za rastanak priredili smo i prigodnu proslavu na obližnjem salašu u ovom bačkom selu. Uz tamburicu i pesmu, puno smeha i veselja, proslavljamo još jedan uspešno obavljen zadatak u misiji povratka mladih na selo. Poželim produkciji kompletno i RTS-u da se zahvalim na svemu. Ova pomoć nam zaista jako puno znači. Još se to nije sleglo, još to treba vremena. Mislim, mi još nismo ni svesni. Ono, došli smo tamo, videli smo kao, wow, plastenik. Mislim, to je onako sve na prvu loptu. To treba vremena da se sve slegne i da to sve nekako čovjek shvati u stvari šta smo dobili i šta se tu izdogađalo u suštini. I Strahinji Nočuh, koji mu je sve ove godine bio najveća podrška, ima samo reči hvale za ovaj potez na koji su se naši junaci odlučili. Ako budu imali puno ljubavi i želje da ostvare taj san koji su zamislili, nema šanse da ga ne ostvare, ostvarit će ga sigurno. Nije bitno gde žive, bitno je da su srećni i zadovoljni. A vidim da jesu i da će biti. Treba što više ljudi da se vrati prirodi, zdravijoj ishrani, porodici. Jednostavno onda više čovjek ima vremena i za porodicu i za neke druge stvari, za sebe. Kada nije u nekoj gužvi, kada nije u nekoj trci, frci, jednostavno može sebi vreme da organizuje mnogo bolje. Ostavljamo našu Mariju i porodicu Mijović da se vesele i goste do kasno u noć. Srećni smo što smo obezbedili opstanak i sigurnu budućnost našem mladom paru, a njihovim potomcima podarili zdravo i srećno detinjstvo u seoskoj sredini. Vraćam ti se rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak. Vraćam ti se rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje, sad imam i metak za novi početak.